Danas su ljudi zločesti. Često smo znali čuti priče kako netko ostavlja nekome svoj stan ili kuću, a želi da se neko o njemu brine do odlaska. Takav sam oglas dao i ja. Poklanjam svoj stan da se neko o meni brine. Da vidimo tko će me zvati. Ja čekam. Halo! Dobar dan. Dobar dan. Ki je? Ja zovem ovaj iz vašeg oglasa. Ja? Halo? Ki je? O, čujete me, jel da? Ja? Ki je? A recite, gospođo, ovaj... Je to hitna? Hitnu trebate? Ne! Nego me stalno zovu s hitne, ako mi je dobro. A piše da ste dali ste oglas. Jeste dali oglas kakav? Brzo ću partit. Gospođo? Ja? Jeste dali oglas kakav? Ja? I ovaj, što trebate? Ja, čaj, ja triban. Da. Ja triban. Lepo! Recite. Jedan džemperić! Džemperić? Da mi bude teplo! A sam danas jutro obukla 3 džemperića. Dobro. I... Jer vi prodajete stan, gospođo. Marice, si to ti? Ne, nije Marica, nego ovaj, piše da prodaje, piše poklanjan za brigu stan, ali vjerovatno prodajete, pretpostavljam. Ne, poklanjan. Marice, opet me zoveš, je živ Tone! Poklanjan, Marice, ja poklanjam taj stan da se neki malo brine za me, a je ti je živ Tone! Halo? Vi ste malo, nešto ovdje nije u redu, gospođo. Niš u redu, otkad je umrl moj mužić, Mirko. Bil je divan čovjek. Čak sam mu oprostila kad sam doznala va mladosti da je bil smuškin. Marice! Znači ne prodajete ništa, jel? Ja poklanjam Marice stan da neki brine o meni. Još ovih par letja ću poživet. Da mi lepo malo skuha maneštru s bobiti. A gdje vi živite? S kim ste vi? Ja živim... Ko se brine? Sad ko se brine o vama, se brine hitna. E, pa to je u redu da se brine. Oni vavik dojdu kad ih ja zovem. Aha. A ko vam je dao oglas u novine? To su mi dali iz moje stranke. Aha. Ja sam, imam jednog mladića ki kao brine o meni. E, dobro, nek brine. On samo dojde mi dignut penziju. I onda mu ja dan veći del penzije. 8,500 kn imam ja još od muža. Ki je delal va Italije, imam 5,000. Samo vi pazite se, gospođo, evo sretno. Samo znate, vi ovaj, ja tebi reći. Ja kad sam bila mlada... Dobro, gospođo, hvala vam lijepo. Čubiš, ti pazila sam na mene da ti ja ostavim stan. Halo? Biš ti pazila na me da ti ja ostavim stan? No, ne bi, gospođo, ja bi kupila stan. A vi bi kupila stan? Da. A to ti je veli stan, znaš?
Okay, hvala to ti je vam gospodski lijepo, stan od 189 kvadrati. E, ok, gospođo, hvala. I ja bim ga dala za Niš. Naš. Kakovi su ti ljudi danas, neće ni Niš za Niš.